osoba smatram da je ovde u reality i da igra reality i smatram da je ovde da opravda svoj honorar, da opravda ovde što je tu, tako da, ali ne mislim da je loša osoba, mislim da je dobra osoba, tako da smatram da je tu da opravda svoj honorar. Moram više da vas vređam, pustio sam vas sad 2-3 dana, moram da pojačam. Ne, pa ne, meni nije žao, nego iskreno. Pitaš, Miko, Ana. Bravo. Krmko, istina, ustani, imaš pitanje. Istina. Istina. Ustani, bre, Krmko. Ustani, Đorđe. Ajde. Brate, sabili ste nas ovde. Znači, istina. Ovo je round one. Ovo su sad pitanja u živu pedarskog sindikata. Obratite to. Ajde. Hoj! Nešto. Čekajte. E, ovako. Sa kojim tri ženama bi imao seks i sa kojim tri muškarcima bi imao seks? Tri muškarca? Sa tri žene, sa tri muškarcima. Pa, e, vaši tri, e, četvorki. Alo! Pa eto, prvo da krenemo žena. Miku možeš i u jednoj i u drugoj. Sačekaj. Čekaj, Berlice. Koga bi onako razvalio seksa? Nemli Karin i Todora Delić. Zvadi tu već svoj skip. Todora Delić što? Zašto? Pa zašto? Kad može debela svinčuga da jebe nju, što je ne bi... A u Krmko je... Što je ne bi gurno kurac, kad možeš ti? Barbie! Barbie. I Sandra. Zašto, šta? Udarili na mene. Ja mislim, ne, bez uvreda, da ste najlepše devojke. Ne bojte se, on je pedar. Da ste tri najlepše devojke. Hvala, Đole. Za jebačinu. Zašto? Za jebačinu, šta? Bravo, pogovorio. Eni na tri muškarca. Ne bi se nemoj da gledaš, nisi zanimljiv. Majko, pedaš, gledaj, probaj spomenuj da sam. Evo, prvi muškarac... Baki, be free. Idi, idi ga, složimo ga. Obezni cijenje! Evo, drugi muškarac, Terza. I... Ti si mi sestra, Uroše. Uroš mi je sestra, sestro! Sestro, da znaš da mi je Uroš sestra mlađa. Dobro, to je prijatelj. Pozdrav za Đoletovu sestru. E sad, treći je... Aca Kockar. Eto. Da. Ja ne mogu. E, sad može, Uroš. Ja, ja ne mogu. Ajde. Ja se plašim. Ja mogu puniti. Ta faca, vidi, ovo ljudi snimite. Ajde. Uroše. Odbiše da biram, čekaj. Ne mogu. Ajde, izazov. Svi bire istinu, ja ću izazov. Ja sam uvek bio hrabar. Uroš je uvek bio izazovna osoba. Tako je, u svakom smislu te reči. Je, je, je. Tako je, tako je. Evo ovako... Ili ćemo se pokušati u razgoniju. Bože mislim. Dobre čudo. Evo ovako, ovaj... Da odeš do Marka Zeca... Jo, nemam. Da otplešeš ples, misli da... Naš ples. I da ga zagrliš. Nije tu Zec, izaš. Evo ga. U krilu seksi, ono. Seksi krilu. Marka. Ajde, evo Marka, ajde. Pa uzvraća! Ajde, luda! Ne otpleši ti kao krilo, ajde! A da je bancija, Marko, ajde! A da je bancija, ajde! Ne mogu, ljudi! Ne mogu! Ajde, ajde! Ne mogu, ću! Ajde, daj! Prnja! Ajde, igraj! Ajde, ne! Ajde! Pomozi mu! Ne mogu te! Ne mogu, brate! Ne mogu bez njega zmiram! Ajde, Marko! A daj se, bancija, Marko, ajde, idi! Svi znaju ko si, ovo jebao te život. Sedi sad! Ajde!
dobro, malo sam uhvatio što dobre, da ne, ima šta da se uhvati. Bravo, Uroš, dobre. Ti bi rekao da izgledaš. Ne dirajte mi budućeg dečka. Sve to se bancija! Marko, dobar ti je organ! Onako gloma... E, sad ne možete stjanić, ove. Ne dirajte mi dečka budućeg! Da ne bih haos pravio. Tako je, bravo! Evo, ja pitam Anđelu, istina li se zovu? Istina. E, ovako. Pitanje za Anđelu, pošto u poslednje vrijeme ti i Gaso sve više i više provodite vremena zajedno, ako bude nastavio da se trudi oko tebe, dobleće, da ti daje pažnju, obasipa poklonima, da li ćeš mu dati šansu za neku vezicu, za neku ljubav i eto, za nešto više od prijateljstva? Pa, vidi, sad trenutno, mislim, ja sam to njemu i rekla, ja stvarno trenutno nisam uopšte raspoložena za taj neki, da kažem, bliži odnos nego ovaj koji sad imamo, ali u budućem vremenu, ako bi ovako nastavio i bio bolji od, nego što je sada, generalno da, vjerovatno da bi. Slađe, uopšte nisam razmišljala šta ću se pitao, znači, ajmo ovako, istina. Istina! Okej, znači istina, odmah si se izjasnila. Tako, ja sam iskrena osoba. Znači, ne znam šta će sad da mi padne na pamet, ovako. Ajde, znači istina, jel tako, bit ćeš iskren 100%. Uvijek, ti znaš mene, važno. Ajde mi nabroj tri muškarca sa kojima bi u kući bila u vezi. Ako ne bi u vezi sa kojima bi u nekom odnosu bila, a da nije Najo. Jer za njega već sve znamo. Čekaj, da vidim koliko ih ima. Ima ih dosta. Ovako. Baki Pipri, Luka i Peja Mali. Okej, hvala. I ja da pitam Jelenu. Jelena, istina ili izgleda? Istina. Da mi napraviš tri ženske osobe ovdje koje te, po tvojom mišljenju, rade za lovu. Za lovu? E, je Ladno mi je ukrala pitanje, nisam htjela da kažem, da pitam ženu. Ne, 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 rade Čekajte. Za lovu, znate na što sam mislila. Na prostitut. Misliš vani, ne ovdje. Ne, tako. Pa ja sam htjela Aneli da pitam iskreno nešto slično, ne da li neko radi za lovu, nego za koga bi rekla da deluje kao osoba lakog morala. E, to je to, može. Ja bi to prepitala. Ajde, tri. Ja bi to pitala. Pa, Aleksandra. Mi deluje kao devojka lakog morala. Kristina, nažalost, moram da te navedem zbog tvog ponašanja ovde. I treća osoba... Ko je druga bio? Branka. Bravo. Pa šta ću odgovorila sam? Bravo. E, šta završen? Nije završeno, šta vam je? Znači, rečeno je da se ide u krug. Nije gotovo je. Svo sedam. Gde pismo? Sve dovođe. Čekaj da govori. Gde pismo? Odgovorila, gde pismo? Ja ga bacio polom. Bacio pismo Munja. Nisam bacio pismo. Slušao sam ja. I tako sve dovođe. E, onda na vašu odgovornost ako nas kazne. Ne, odlično, oni napišu pismo. Biće te obavešteni kada bude kraj igra, ovaj put nije bilo. Na kom krevetu, Milice? Na mom krevetu. Daj pismo. Nema, sve dovođe. Daj samo time. Još ste iscepali sve. Sa desne i tim redosledom igrati sve do kraja. Do kraja, do vođe. Do krug opet ne stigne do vođe, to je to, kraj. Dobro. A napredo, dobro. Ajde, idemo.